Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras će sa mnom o aktualnim dešavanjima govoriti dr. Vladimir Orlić, zamjenik predsjednika poslaničkog kluba Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje našao. Pozdrav vašim gledalcima i ako dozvolite na samom početku i čestitke vama povodom skorašnjeg svetskog dana slobode medija. Hvala lepo, o tome smo pričali evo i pre emisije, vi ste doneli neke grafikone, dakle Srbija se, kada je reč o slobodi medija, nalazi u na 66. mestu. Iako su pojedini mediji pokušali to da predstave kao, što je apsurd, sloboda medija, pokušali da predstave kao negativnu stvar, to je jedan ovako, rekla bih, pomak u odnosu na 2012. godinu. I ne samo na 2012. Vođen činjenicom da je to upravo aktuelna tema ovih dana i nakon poslednje statistike koju je objavilo udruženje, Međunarodno udruženje reportera bez granica, koje se odnosi upravo na taj podatak koji ste pomenuli, ali činjenice da je ovaj praznik vaše struke bio nedavno, bilo je određene pojačane pažnje u javnosti i pre svega u našim medijima upravo povodom tog rezultata. Recimo da mi je bilo posebno interesantno da primetim to pojačano interesovanje zbog činjenice da se Srbija jeste pomerila za nekoliko pozicija na toj konkretnoj rang listi, mada verovatno ćemo razgovarati o tome nešto šire. Postoje tu različite statistike, različite udruženja koja prate pitanja kao što je sloboda medija i ne samo to pitanje. Konkretno ovaj indeks slobode medija ili slobode štampe reportera bez granica meni je bio posebno interesantan iz sledećeg razloga. Prethodne godine, dakle kada je objavljena statistika za jednu godinu unazad, niko od tih danas veoma zainteresovanih nije pokazivao, ma apsolutno ni promil interesovanja za podatak koji je tada objavljen. Zašto? Mislim da je više nego jasno. Reč je o i medijskim radnicima, ali takozvanim dežurnim dušebrižnicima koji nisu imali sluha za činjenicu da je Srbija tada napredovala za više pozicija u pozitivnom smeru, odnosno da je dobila bolje kotiranje na rang listi koja govori o slobodi medija u Srbiji. Dakle, Srbija je tada zvanično po toj rang listi zabeležila napredak, sloboda je unapređena u Srbiji u toku predmetne godine i to nije bio apsolutno podatak od interesa, bio je apsolutno ignorisan. Od strane onih koji su se našli u polupanici ovih dana, kada se pojavio indeks za ovu godinu i kada je na osnovu toga došlo do zaključka Srbija je nazadovala 7 mesta i to mora da bude sigurno nesumnjiv pokazatelj izvesnog smaka sveta. Dakle, sve ono što mi slušamo pa već godinama unazad na temu nedostatka, navodnog nedostatka slobode u medijima, doživjelo je svojevrsnu kulminaciju ovih dana. Nakon što se pojavio izveštaj za prethodnu godinu, mislim da je nekoliko televizija, uključujući tu i N1 koja radi po licenci CNN-a i koja je posebno zabrinuta za ovu problematiku, napravilo nekoliko specijalnih emisija, dovodili su goste da podrobno analiziraju šta to znači i koliko dubok mrak to mora da predstavlja, verovatno zaboravivši da za taj indeks ili nisu ni čuli do ovog rezultata ili nisu želeli da čuju recimo samo godinu unazad. Međutim, cifre su neumoljive i ja te cifre, znate, neobično volim. Zbog toga sam večeras za vas, ali za vaše gledalce, doneo nešto malo podatak na tu temu. Ovaj indeks, inače, kako bi ga u originalu krstili, anglosaksonski World Press Freedom Index, meri se od 2007. godine za Srbiju kao državu, dakle postoji podatak i za period državne zajednice. Ali od 2007. godine do danas možete vidjeti kako otprilike izgleda ne samo rang, dakle na nekoj rang listi svih zemalja sveta, već i kako izgleda taj sam indeks, odnosno neki ponderisani broj poena za Srbiju. I to izgleda otprilike ovako. Može da bude zanimljivo za vaše gledalce. Dakle, 2017. godine najskoriji izveštaj kaže 66. pozicija na svetu. Godinu unazad 59. I to je naravno razlog za neverovatnu paniku ovih dana. Međutim, ako pogledamo korak unazad, vidimo da smo veći napredak ostvarili u odnosu na 2015. godinu, kada smo bili 67. I ako pogledate čitav period, recimo od 2012. godine pa na ovamo, a posebno podlači 2012. jer su sva ova lažna stremljenja da se nešto posebno zaključi, sva ova lažna briga, vrlo jasno politički profilisani i služe samo za da, to je taj period, kritiku, tako je, 2010. Aktuelne vlade.
Pogledajte recimo 2011. 12. 80. mesto. Pogledajte recimo godinu unazad, 2010. Da, to je još 85. gora pozicija. Da. Dakle, uz fluktuacije, pomake na bolje, ponekad i korak unazad. Mi smo u periodu nakon 2012. konstantno, po ovom indeksu, po mišljenju reportera bez granica, slobodniji po pitanju medija nego što smo bili pre toga u vreme, po znacima navoda, slavne dosovske vlasti. I ukoliko pogledate recimo kako izgleda taj indeks, a inače reč je o indeksu koji kada ima manju vrednost oslikava bolje stanje. Danas 28,05 poena u odnosu na 29 iz 2012. govori nedvosmisleno. Danas je situacija bolja. Dakle, vrednost je takva da ona označava više slobode. I sada, naravno je uvek interesantno porediti se i sa onim što smo imali prilike da vidimo u sopstvenoj državi u nekom prethodnom periodu, ali i porediti se sa drugima. Recimo, ova crvena polja koja treba da prikažu vrednost ovog indeksa i rang za neke zemlje iz našeg okruženja. Ja sam ovde posebno izdvojio zemlje okruženja, zemlje našeg regiona koje su same članice Evropske unije. Budući da se Srbija sama trudi da postane punopravna članica Evropske unije, nekako je logično da se ravnamo prema situaciji koja vlada u našem neposrednom okruženju, u tom nekom društvu u kome težimo sami. Crvena polja govore da su imala vrednost ovog indeksa bolju nego Srbija, odnosno da su bile, po mišljenju reportera bez granica, slobodnije. Kada je to važilo? Pa u svakoj zemlji doslovce do 2012. koliko god ih je obuhvaćeno ovom statistikom. Crna polja znače da je danas situacija drugačija. I od koga smo mi danas bolji? Odnosno, ko je lošije rangiran? I Hrvatska, i Mađarska, i Bugarska, kuriozitet recimo i Grčka, prošle godine smo bili slobodniji od Italije, ukoliko se uzdamo u ove vrednosti i ove podatke. A po nekim istraživanjima je tako Norveška negde najbolje stoji, tako kada je tako je, generalno po svim statističkim pokazateljima koji se bave konkretno ovom problematikom, još jednom, nije ovo jedina lista, Norveška i zemlje koje se nalaze u tom njenom skandinavskom okruženju važe za generalno najbolje kotirane, odnosno najslobodnije. Dakle, ovo je jedna, da kažem, čvrsta argumentacija kada je reč o brojkama. Kao što smo rekli, brojke su neumoljive, ali zašto onda i dalje? Postoji ta priča da Srpska napredna stranka kontroliše sve medije u Srbiji. Imali smo to, slušali i sada i u ovoj kampanji, i u kampanji pre ove, i konstantno i se ta priča ponavlja. I to ćemo, da vam odmah kažem, i vama i vašim gledalcima, očigledno slušati do veka. Dakle, zašto te priče, mislim da je više nego jasno. One, odnosno njihovo postojanje, ne mora da ima apsolutno nikakve veze sa konkretnom situacijom i istinom kao tako. Ne mora apsolutno da ima nikakve veze i neki motivi, dotaći ćemo se i njih, mislim da su nešto konkretniji i prizemniji nego što je neka briga za univerzalne vrednosti i za slobode i tome slično. Mi to slušamo pre svega zato što to predstavlja određeno opravdanje onima koji očigledno politički nisu uspešni. Ali niko im nije zabranio da pričaju sada o... I tu ne mislim na same novinare. Tu pre svega mislim na one koji su, kao što ste mogli da primetite, imali skor takav da ne mogu da se pohvale slobodom medija u ovoj državi do 2012. godine. Njima je to jedan od osnovnih motiva u bavljanju politikom. Da prikažu da je nešto bilo dobro, a svi znamo da nije. Da prikažu da danas nešto ne valja, a surove cifre i vrlo jasni pokazatelji govore da to nije tako. S druge strane, postoji značajan broj medija koji je konstantno nezadovoljan. U tim izlivima nezadovoljstva može se čuti i to. Dakle, pitanje slobode medija. Međutim, ukoliko pogledate, pa evo samo ovlaš, recimo jedan kiosk, kada prošetate gradom, danas, sutra, bilo kada ovih dana, ja mislim da vi možete crno na belo da steknete vrlo jasan utisak kako stvari zaista stoje. Dakle, pitanje slobode ne treba mešati sa drugim aspektima. Pitanje slobode je upravo to. Da li postoji ili ne postoji mogućnost da se otvoreno kaže, da se otvoreno razmišlja, da se iznese stav, da se otvoreno kritikuje. Kada pogledate recimo bilo koji kiosk, samo naslovne strane, nema nikakve šanse da dobijete bilo kakav drugi zaključak do pa ovde može da uradi, kaže, napiše šta god ko hoće, o kome god ko hoće. Dakle, to je nedvosmislena istina. I sudeći po napadima na premijera i njegovu porodicu i na budućeg, naravno, predsjednika Aleksandra Vučića, mi smo videli da prosto mediji nisu, reklo bi se, uopšte naklonjeni vladi. Naravno da nisu i možemo da pričamo i o tom segmentu. Više je nego prisutna kritika u našem društvu, više nego prisutna i to također mogu da potkrepe odgovarajuće brojke i opet neumoljive činjenice.
pitanje ovih motiva, ono je još jednom nešto dublje. Dakle, postoji kod medija koji nisu zadovoljni sopstvenim statusom, sopstvenim položajem. Postoji kod onih koji više apsolutno nikakvu razliku ne prave između uloge, odnosno funkcije medijskih radnika, ljudi koji bi trebalo da budu savez društva i ljudi koji se bave politikom. Dakle, postoji jedan debeli sloj zone u kom je to do zla Boga pomešano i sami ti ljudi više apsolutno nikakvu razliku ne prave, niti žele da je uvide. Pominjao sam zemlje okruženja. Može se reći da od 2012. na ovamo mi konstantno beležimo bolji rezultat u smislu slobode medija, po ovom indeksu još jednom, od svih zemalja koje pripadaju našem regionu, a članice su Evropske unije, sa izuzetkom Rumunije. Dakle, Rumunija je zaista bolje kotirana iz godine u godinu. Ali zašto je, recimo, meni Rumunija kao zemlja bila interesantna tokom daljeg razmišljanja na temu ovih pokazatelja? Postoje i drugi parametri koji su sve tu mere. Dakle, i drugi indeksi koji mere određene slobode, odnosno dostignute nivoe i dostignute standarde. Jedan je, recimo, i indeks demokratije ili demokratičnosti u određenom društvu. Taj indeks formira čuveni britanski časopis Economist, dok je ovde reč o udruženju Reportera bez granica. Inače, pitanje kako se formiraju ove vrednosti odnosi se na utiske pre svega samih medija o tome kakva je situacija u njihovoj državi. Economist, kaže, formira svoje rezultate baveći se pitanjem dostignutog nivoa demokratičnosti u društvu na osnovu mišljenja eksperata. Ne prikazuje se detaljno kojih tačno, da li su angažovani u samoj toj kući, ali ekspertsko mišljenje o demokratičnosti u svetu kaže svake godine, poput ovog indeksa malopre, kako vidi situaciju na čitavom svetu i od jedne do druge države prikazuje skor. Ovo je, recimo, ovogodišnji, dakle, najnoviji podatak za Srbiju. I možete vidjeti ovde od 2006. do 2016. prikazani su ovi indeksi za Srbiju. Srbija je ovde označena, dakle, zelenom bojom u pojasu ocena koji spada u, kada pogledate kategorije, drugi rang. Dakle, sa ocenama iznad 8 pa do 10 su takozvane pune demokratije, između 6 i 8 su demokratije sa izvesnim izazovima ili teškoćama, zatim postoje hibridni režimi i najlošije, naravno, stoje autoritarni režim. I opet Srbija moram da primetim, 2012. i 11. su zapravo te godine gde je najkritičniji taj rezultat, kao i kada je reč o slobodi medija. Upravo ista slika. Dakle, sa ocenama od 6.60, 6.70, sada 6.57, Srbija je i dalje, iz godine u godinu, konstantno bolje kotirana nego u godinama do 2012. Kad pogledate te ocene od 6.30, vidite da tu postoji značajna razlika, vidite da tu postoji i konstantno zadržavanje nivoa koji je bolji od 2012. godine. Ovo da pokažete, ili ćete naići na ignorisanje onih koji su danas strašno zabrinuti zbog poslednje vrednosti indeksa Reportera bez granica, ili ćete naići na apsolutno negiranje bilo kakve relevantnosti, tačnosti i bilo čega. Pomenuo sam Rumuniju. Pogledajte Rumuniju. Pogledajte Rumuniju kako izgleda u ovim godinama. Dakle, 2013, 14, 15, 16, 6,50, 6,60. Ona ne samo da je apsolutno u rangu sa Srbijom iz godine u godinu, već smo mi skoro svakoj od poslednje 4 godine bolje rangirani u smislu dostignutog nivoa demokratije od Rumunije. Dakle, tamo gde smo i zaostajali u regionu, po jednom indeksu, može se reći da po nivou dostignutih demokratskih standarda mi smo apsolutno egal, neretko i bolji. A pogledajte kako je to izgledalo do 2012. godine, pa uporedite sa onim malo. Što rekao si, dakle, bilo indikativno 2011. i 2012. Neke stvari jednostavno stoje. A zašto se o tome ne priča? Moram to da vas pitam. Ja nisam čula gde da se priča o indeksu demokratičnosti, o tome da je Srbija na 66. mestu po pitanju slobode medija. Zato što je apsolutno popularno kritikovati situaciju na temu ljudskih prava, medijskih sloboda. Jedna od važnijih dužnosti koje obavljam u okviru svog posla u Domu Narodne skupštine podrazumeva i komunikaciju sa Evropskim parlamentom. Verovali ili ne, apsolutno na svakom, ali svakom sastanku koji imamo sa kolegama iz Evropskog parlamenta u okviru zajedničkog parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje, tako se zove to telo, u kom radimo zajedno mi iz Doma Narodne skupštine, dakle naši narodni poslanici i kolegi iz Evropskog parlamenta, sastajemo se dva puta godišnje. Apsolutno na svakom sastanku. Obavezna je tema loša situacija po pitanju slobode medija. I dakle, to nije nešto, kada pričamo o ovim podacima, što nije poznato našoj široj javnosti. To je nešto što generalno nije poznato. Dakle, ni europoslanici se ovim pitanjima ne bave duboko i oni se pre svega rukovode onim informacijama koje do njih dođu.
šta će najpre doći do čoveka, pa obično buka i dreka i podizanje panike po sistemu što glasnije to bolje. Inače, oni koji bi s ovim stvarima trebali baviti pre svega i kojima bi ovo trebalo da bude važno, pa upravo se nalaze na čelu onih kolona koje se trude da prikažu situacijom što je moguće crnjom. Zašto? Iz nekih svojih ličnih razloga. Uzmite, na primjer, novinarska udruženja. Naravno, nisu sva ista i treba praviti razliku među njima. Ali, ako pogledate, na primjer, ko je najglasniji, odnedavno predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije, Slaviša Lekić, dakle čovjek čiji je odnos prema Aleksandru Vučiću, lično prema vladi Srbije, Srpskoj naprednoj stranci, odavno prevazišao granice patologije. On je duboko ušao u nešto što spada u tu zonu. On je, dakle, među najglasnijima kada je reč o nekoj navodnoj ugroženosti slobode medija u Srbiji. On, siguran sam, sve ove stvari vrlo precizno prati. Znam to po tome što, recimo, danas je ili pre neki dan citirao izveštaj Human Rights Watcha koji kaže tamo negde u novembru prethodne godine da su mediji u Srbiji u neprijateljskom okruženju. Dakle, on te stvari prati. Sigurno prati. Naravno, zašto ove stvari neće reći? On to jako slobodno radi i otvoreno i ne dobije. Zato pretnje, kao što su, recimo, kad je Srpska stranka bila u opoziciji, spada u one koji sami, prete. Međutim, prećutaće ili će se truditi da ni podaštava, da omalovaži bilo kakav rezultat ove vrste. Međutim, kada ga pitate a šta je tačno problem u Srbiji, on će ipak u trenutku kada mu ili popusti koncentracija ili izgubi glavnu poruku iz vida reći, ma nije cenzura jer cenzure sistemske nema, problem je, zamislite, autocenzura. Dakle, neki psihološki fenomen koji tera pojedinca da se ne bavi poslom onoliko oštro koliko bi mogao. Besmislica svoje vrste ako treba da bude regulisano kroz bilo šta što se tiče zakona, standarda ili pravila. To je, ako je uopšte moguće izmeriti tako nešto, pitanje samog pojedinca, njegove savesti i hrabrosti, čega bilo. Ali to nije nešto na šta vas država primorava. Međutim, pomenuće i ekonomski aspekt priče. Ja mislim da tu dolazimo do suštine. Dakle, jedno duboko nezadovoljstvo koje je pre svega materijalno nezadovoljstvo. Nezadovoljstvo ekonomskom situacijom i u samoj profesiji. I to treba uvažiti kao razlog. Naravno, to nije apsolutno nikakvo opravdanje za to da se zbog toga, iz tih razloga, masovno generišu priče na temu nema slobode, ugroženi smo, nema javne reči, nema građanske hrabrosti, nema ni prava, ni slobode, generalno ne samo vezano za medije. Dakle, to nije opravdanje. Ne samo generisanje takvih poruka u našem društvu, nego i, što bi rekli, ka spolja. Dakle, odakle, recimo, poslanicima Evropskog parlamenta iz godine u godinu strašna briga zbog situacije u našim medijima. Kakva god ona bila, ja tvrdim da je drastično drugačija od onoga kako se pokuša predstaviti. Pa upravo zbog toga što takvi ljudi te poruke šalju. Nije nikakva tajna da vi vidite iste formulacije na nekim zvaničnim saopštenjima web sajtova određenih udruženja, redakcija, istraživačkih grupa, i posla u predloženim zaključcima, na primjer, Evropskog parlamenta, kad se sastaje sa našom skupštinom ili kada radi nešto sam za sebe. Više je nego jasno da te poruke dolaze odavde. Ovaj indeks koji sam pominjao, pre svega se formira vrednost na osnovu toga što sami medijski radnici određenoj državi imaju da kažu za godinu iza njih. I zbog toga, recimo, kuriozitet, da kad pogledate taj indeks, jedna Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države, koje da zaustavite čoveka na ulici i pitate ga šta on misli, kakva je situacija po pitanju medijskih sloboda u tim zemljama, reći će, pa najbolja moguća, zar one nisu od uvek bile sinonim za slobodne medije. E, one se nalaze na 40. odnosno 43. poziciji. A Srbija je 50 neka, 60 neka. Ali to se ne znači, pojedini mediji govore loše o rezultatu koji je de facto dobar, a onda pričaju da ne postoji sloboda medija. Onda se stalno govori kako su funkcioneri Srpske napredne stranke zastupljeni, iskaču, ne znam, iz frižidera, stalno ih viđate na televiziji, a nije tako bilo ni u kampanji, nije tako ni danas. Sve te stvari se mogu izmeriti. Sve te stvari se mogu izmeriti i mere se. Dakle, od medija do medija. Nije apsolutno nikakva tajna. Ako ne ranije, danas bar, vi možete da izračunate poprilično precizno. I mnogi to i rade. Dakle, pre svega oni koji pripadaju nekom nezavisnom ili nevladinom sektoru. I broj pojavljivanja u medijima štampanim i broj pojavljivanja na televiziji, ali i sadržaj. Dakle, ne samo kvantitet i broj naslova ili sekundi dodeljenih u određenom periodu, nego i sam sadržaj. Je li to bilo pozitivno ili je bilo negativno, što naravno ima
jako puno veze sa slikom koja se formira i to naravno treba uvek uzeti u obzir. Sjedinjene Američke Države, nisam vam to možda rekao, interesantno će biti možda i vašim gledalcima da vide. Nalaze se u istoj klasi, odnosno istoj grupi kada je reč o demokratičnosti kao i Srbije. Verovali ili ne? 2016. godina sa ocenom 7.98 nalaze se u istoj ovoj klasi od 6 do 8 kao i Srbija. Sad, naravno ja ne tvrdim da je ovde sve isto kao u Sjedinjenim Američkim Državama, ali kažem da je zanimljivo da li je toliko loše kao što se neki uporno trude da prikažu. Jer da pitate, na primjer, pomenutog Lekića ili bilo koga od onih čuvenih apelaša koji su potpisivali podršku Saši Jankoviću, dosovskom kandidatu, Srbija je Severna Koreja. A izgleda neko u Engleskoj ko nema apsolutno nikakav razlog pod milim Bogom da nas favorizuje i da nam čini time što bi prikazao da smo bolji nego što jesmo. Naprotiv, poprilično su strogi uvek bili kada je reč o tome da ocene nas na bilo koji način. E, taj neko kaže da smo u istoj klasi kada je reč o dostignutom nivou demokratije kao i Sjedinjene Američke Države. Bar ove godine. Dobro, Saša Janković je jedna ovako kontroverzna ličnost koja je i dalje na slobodi, a znamo šta se događalo sve u bliskoj prošlosti. Tako da ne znamo kakvim neslobodama prosto govori. Za njega je to jedna obična mantra na kojoj pokušava da napravi sobstvenu političku karijeru i nema apsolutno ništa protiv. Možemo i o njemu pričati nešto detaljnije, ali recimo kompletna ta ekipa, družina, kako god se oni interno nazivali, zapravo sve što ima da kaže na temu politike u Srbiji, ona zasniva na nekim opštim mestima, među kojima se sigurno, pod obavezno, mora naći pitanje različitih sloboda, uključujući i pravo na slobodu štampe, na slobodu izražavanja mišljenja. Međutim, moram da primetim, tu je strašno mnogo licemerja. Strašno mnogo. Da, imali smo ove proteste koje opozicija naziva spontanim, koji su, dakle, novinari su izveštavali o tome, mi smo svuda čitali i videli smo, ništa nije skriveno. Sa te strane i to uopšte nije teško vidjeti, ali licemerje na koje sam hteo da ukažem. Kada govorite, recimo, o situaciji u medijima u Srbiji, oni su strašno osetljivi na kritiku koju dobijaju iz dela medija. Naprimjer, iz određenih primjeraka dnevne štampe. I reći će, to je tabloidizacija, to je nedostatak etike, to nije profesionalno, to je praktično smeće. Ako bilo ko ima bilo kakvu zamerku na sadržaj onoga što oni imaju da iznesu ili kažu, ili recimo mediji koji su njima naklonjeni, primjera radi onaj tabloid Danas, koji se strašno ljuti kada ga nazovete tabloidom, ali suština je da je zaista to. Ja ga inače u šali zovem Danasoid. On, dakle, takođe nastupa sa vrlo neobjektivnih stajališta, dakle, vrlo je navijački usmeren, tačno se zna koga on protežira, za koga navija, a koga pa ne voli. Taj tabloid se stavio bukvalno u funkciju jednog dnevnog biltena tih protesta koje ste pomenuli. I sada, kada se kaže, pa znate šta, to baš nije profesionalno, da otvoreno navijate za nekoga, a drugoga samo kudite, oni će reći, a ne, to je pravo na slobodu mišljenja. Mi smo slobodni da budemo na strani nekoga, a protiv nekog drugog. Mi smo slobodni čak i da ne budemo objektivni. To je naše pravo. E sad, pogledajte to strašno licemerje. Neko ko kritikuje, smatra se samim đavolom. A neko ko takođe kritikuje, smatra se onim koji je uživalac svojih slobodnih prava. I to je bukvalno suština cele priče, ali tu i ne možete očekivati, ne možete očekivati ništa bolje. Sami novinari, ukoliko pričamo samo o novinarima, imaju pravo da očekuju bolji standard, imaju pravo da očekuju, bukvalno kao i bilo koji drugi građanin, čime god se bavio, kvalitetni život. To nije sporno. Sporno je kada se to meša sa politikom i sporno je kada se to koristi za bukvalno niskosti, podmukle napade i kada nanosi štetu sopstvenoj državi. Kada nanosi štetu sopstvenoj državi. Zamislite vi koliko bi bilo bolje Srbiji, nije važno ko je na vlasti u određenom trenutku, da ima jednu brigu manje kada, na primjer, razgovara sa našim prijateljima, partnerima iz Evrope. A ima tu brigu ne manje nego više, samo zato što neko koji je sam u ovoj zemlji, ko pripada ovom narodu, ko bi trebalo da želi da mu država bolje napreduje i da brže napreduje, generiše problem, unosi pometnju, trudi se da maksimalno zagadi vodu razumevanja i onda zbog toga Srbija mora da svake godine objašnjava nešto što je samo po sebi jasno, ali se namerno pravi nejasno.
I sad prosto moram da vas pitam jedan komentar na ove proteste. Stalno se govorilo o tome kako Srpska napredna stranka je organizovala te sve ljude da ne bi, ne znam, radila skupština ili parlament radio. E, onda sad imamo situaciju da, znači, nije u pitanju teorije zavere, parlament je počeo da radi i sada su se protesti preselili na vrata parlamenta. Vi ste više puta davali izjave proteklih nedelja o ovim konferencijama za novinare o tome i... Dobro, to je zanimljiva teorija. Moram da vam priznam, ovakvu još nisam čuo, dakle, da je Srpska napredna stranka organizovala proteste. Očigledno su bili. Pa prosto kao razlog da ne radi parlament, da. Kao razlog kupovina da vremena, da. A onda sad imamo situaciju. Dobro, nisam još čuo da se nama ne radi, bar ne od onih koji obično glasno viču da se njima pa mnogo radi, ali da sada ima nekih razloga zbog kojih mi ne bismo želili da skupština funkcioniše. To mi je zaista teško da komentarišem. Mi bar spadamo među one koji bi svakako želeli da skupština funkcioniše što bolje i da radi što češće i da mnogo dobrih novih zakona, kakve je već jesmo, mi usvojimo koji bi bili na korist našem društvu. Ti protesti su bili jedna vrlo interesantna pojava. Pričam već bili zato što više nisam siguran da u trenutku kada mi ovdje razgovaramo se ti protesti dalje održavaju ili da se to tako može nazvati. Šta je bilo interesantno? Predstavljali su verovatno posledicu, reakciju, iznenađenja kod onih koji očigledno nisu želeli da se izbori u Srbiji 2017. godine okončaju kako jesu, koji ne spadaju u onu apsolutnu većinu, dakle u preko 55% građana Srbije, koji jesu glasali za to da Aleksandar Vučić bude predsednik Republike. I iznenađeni rezultatom reagovali su, kažu, spontano, međutim da tu apsolutno nema nikakvog realnog, logičnog razloga za proteste videlo se još prvog dana. Ako se sećate baš mediji koji su tako blagonaklon odnos imali prema tim protestima i recimo ovaj Dana Sojit koji im je dnevni bilten ili televizija N1 koja im je posvećivala nesrazmerno mnogo pažnje iz dana u dan, oni su se trudili da prvog dana među vestima da se tu nešto dešava, prenesu i poruku, a šta je razlog, šta je motiv. I bar dva, ako ne i cela tri dana, odgovor koji su dobijali, pa uredno i prenosili, glasio je: protestuju zato što nisu zadovoljni rezultatima izbora. E sad zamislite taj nonsens. Da neko protestuje zato što nije zadovoljan rezultatima izbora. Naravno, neko se dosetio posle dva ili tri, bit će pre tri nego dva dana, da je to poprilično besmisleno. Dakle, ima smisla protestovati zbog toga što nešto nije u redu, ali zbog toga što je izražena volja većine, što je elementarna stvar u demokratiji, volja većine je ispoštovana, odnosno jasno je izražena, da se neko buni zbog toga, to je stvarno neverovatno. I znate, interesantne paralele koje su pokušavali da naprave sa raznoraznim protestima, to je tek do zla Boga smešno. Pominjali su i 68. i 92. 96. pa onda 96. zvučalo onako poprilično lepo. Interesantno zato što su mogli da je vežu za priču o mladima, studentima koji protestuju, pa eto, protestovali su i 96. Samo su nekako zaboravili da su 96. mladi protestovali zato što nije ispoštovana volja građana i zato što tadašnja vlast nije uvažila odluku većine. A ovi 2017. protestuju iz dijametralno suprotnog razloga. Zato što jeste ispoštovana volja građana. Oni zbog toga što rezultati su govorili jedno, a zvanična odluka je pokušala da ih preinači, a danas protestuju zbog čega? Zbog toga što niko neće da preinači rezultat izbora, da niko neće da poništi demokratski izraženu volju građana. Potpuno smešno. E, onda posle tri dana neko se setio, ne može to da bude to. I na kraju ih nema, kao da su shvatili, ili tako? Treba će nam bolji razlog. Sećate se Bojana Pajtića? Postojao je jednom neki Bojan Pajtić. Čak se i pretvarao se do skoro da je i narodni poslanik, ali nije smeo da uđe u Skupštinu Srbije zato što nije mogao u oči da pogleda pre svega svoju ekipu iz poslaničke grupe. Od kad su ga otprilike smenili sa mesta predsednika žutog preduzeća, ljut, nije hteo da se pojavi u Narodnoj skupštini. E, on je sebi pronašao neki novi život, možda novu mladost, političku ili kakvu već, na društvenim mrežama. On je danas uticajni twitteraš, podržavao je te proteste i on im je praktično ponudio spisak zahteva. Dakle, nikakvi mladi, nikakvi studenti, đaci, kako god, nisu smislili one zahteve koji su se pojavili. Pa sve njegova režija, i to je bilo više nego jasno svakome ko je prosto tog dana pratio šta se dešava u tom elektronskom svetu. Bojan Pajtić kaže, trebalo bi ovo da budu zahtevi protesta.
otprilike pola sata kasnije, oni koji su protestovali u Novom Sadu, a koji su otvoreno, dakle, bili sinhronizovani, vođeni od strane Nezavisnog društva novinara Vojvodine, Sedinovića i ostalih, oni uzmu pa objave taj njegov predlog, inače valjda na Twitteru napisan ili gde već, kao svoj zvanični zahtev. Pa to popodne, onda to ovi koji se okupljaju u Beogradu usvoje za svoje zahteve i to onda kao postanu neki zajednički zahtev. Kad vi pogledate kako je to išlo, nema tu ništa ni studentsko, ni đačko, to je sve iz glave, oni onakve, Bojana Pajtića. I zbog toga ti zahtevi nisu mogli da zvuče drugačije, da budu 100% politički, da budu upereni protiv gospođe Gojković, predsjednice Narodne skupštine, direktno, da budu protiv institucija, regulatorne agencije, RTS-a, ali onda dođu i do toga da se traži smena apsolutno kompletnog rukovodstva na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Sad, pogledajte to. Neko se navodno bori za neka prava, neko se navodno bori za demokratiju. A ne samo da direktno ne poštuje demokratski izraženu volju građana, već pokušava da na ulici diktira i ko će biti na čelu države i ko će biti na čelu ministarstava i ko će kojom institucijom da rukovodi. Dakle, sve ono što bi trebalo da bude rezultat nekog normalnog demokratskog procesa, primjene nekih procedura, nekih pravila, zašto za Boga zakone imamo, odjednom nekog smatra, ne, ja ću da određujem. I tu dolazimo do, opet, paradoksa i još jednog pokazatelja apsolutne konfuzije koja postoji kod tih ljudi. Oni koji se zalažu za najveće liberale, Saša Janković, ti njegovi apelaši, i žuto preduzeće koje se šlepalo na ovim izborima uz njega. Sad ćemo vidjeti koliko im se to isplati ili ne isplati. Biće da će morati sa njim da dele ne tako veliki kolač, pa će i tu da bude mnogo dobre zabave, što bi rekli mladi. Svi oni su uvek nastupali sa punim ustima priče o slobodi, o demokratiji, o institucijama. I ako pogledate šta u stvari hoće, njihova opšta mesta su hoćemo institucije, mi hoćemo slobodu, mi hoćemo prava, mi hoćemo demokraciju. A zapravo ne postoji program institucije. Konkretan, da. Apsolutno nisu važne, ne, sve treba da ih raspustimo i da ih formiramo onako kako mi hoćemo. Demokratija apsolutno nije važna, ne treba da bude onako kako većina kaže, nego kako mi hoćemo. I mnogo institucije uništene. Slobode nisu važne nikome, važne su samo nama i smatramo ih slobodama samo toliko koliko idu u susret našim ličnim željama i našim ličnim apetitima. Dakle, nonsens za nonsensom, pa sve zajedno kad se pogleda, to i nije moglo da se završi drugačije do ovako kako jeste. Jer ne znam, čini mi se da je prethodnih dana po par desetina ljudi bilo, da, što se kaže, u piku manje, na ulici. I to izgleda sve što mi treba da znamo o tim protestima ove godine. Dakle, bez smisla, bez suštine, bez cilja, onaj koji ih je organizovao, a tu još jednom direktno ukazujem na Sašu Jankovića, koji se trudio da ih zvanično podrži, očigledno nije znao šta će sa njima, nije znao da artikuliše te svoje želje i poruke, kao što u ostalom nije znao ni šta će sam sa sobom u prethodnoj kampanji, a bit će ni ovih dana. Znate da pokušava da formira političku organizaciju? To je. Rekao je to na televiziji nedavno, ali deluje i dalje ovako nejasno i neubedljivo, zato što je od tad prošlo poprilično vremena, niti se zna kakva će to organizacija biti, niti kako će uopšte da se zove. Evo, gledam, već par dana daje svojevrstan javni poziv. Kogod ima neku dobru ideju da mu piše preko tih društvenih mreža, pošto on izgleda predstavu blagu nema kako će uopšte da nazove tu svoju organizaciju. Pa dobro, kažem, imao je vremena 15 godina da pokaže, očigledno nije urodilo plodom. Ono što je još aktualno, ne možemo da ne pomenemo, je i ova zatrnuta situacija u ovom trenutku na Balkanu. Imamo, dakle, Crnogoru koja je ušla u NATO, imamo krizu u Makedoniji koja ne jenjava još uvek, imamo ozbiljnu uzdrmanu vladu u Hrvatskoj i u ovom trenutku čini se da je Srbija najstabilnija zapravo u odnosu na sve susede, a i premijer i budući predsjednik Aleksandar Vučić je rekao da narod u Srbiji može mirno da spava i da je Srbija bezbedna i negde tu je postignut taj balans, dakle, da se ne izlazi baš u susret svemu što nam neko traži, a da opet sačuvamo svoj integritet. Naravno, Srbija važi za definitivno najstabilniju državu ili tačku regiona. To nije naša ocena, to je nešto što govore ljudi iz Evropske unije, iz Ruske federacije, iz Sjedinjenih država, bukvalno svako ko je uopšte svraćao u ovaj naš region u nekom prethodnom periodu, nije propuštao priliku da navede da je Srbija zaista dobra tačka oslonca za sve u ovom našem delu kontinenta. I to je nešto što predstavlja naš
vitalni interes, našu potrebu. Jedna od najvažnijih poruka koje smo imali za građane ove godine jeste: vidimo šta se dešava u regionu, jesmo zabrinuti, zaista želimo da bude i mira i stabilnosti za sve naše susede. Ali to ne bi moglo da se preslika kod nas. Ali ne smemo da dozvolimo da se to preslika kod nas. I ta priča o stabilnosti imala je puno veze i sa ovim protestima koje smo pomenuli. Ako se sećate, još za vreme dok je kampanja trajala, bilo je više nego jasno da postoje očigledne namere nekih da svoju političku sreću, bilo kakvu korist za sebe lično, pronađu ne u demokratskom procesu, ne na izborima, nego upravo na ulici, upravo kroz događaje koje su pokušali da iniciraju dan nakon što su se održali izbori 2. aprila. To je bilo više nego jasno. Neki to očigledno nisu shvatili dovoljno ozbiljno, možda naša poruka nije bila dovoljno jasna. Međutim, pokazalo se da je bila tačna i da ono što predstavlja izazov za stabilnost zaista jeste bilo realna opasnost. Na sreću Srbije, pre svega, naši su građani dovoljno zreli da takvu stvar ne dozvole. I to se videlo i na osnovu rezultata izbora. Dakle, preko 2 miliona glasova za Aleksandra Vučića, opet preko 55% izašlih birača. To je nedvosmisleno reklo. Kada imate do prvog narednog kandidata više od 1,5 miliona glasova razlike, to je više nego jasna poruka građana Srbije čemu uopšte može da se nada. I taj drugoplasirani Janković, ili kako god se prezivao, koliko god želeo da izmesti težište organizacije društva iz institucija ili sa izbora na ulice, tad je dobio vrlo jasnu poruku da od toga nema ništa, da o tome ne treba ni da sanja. Opet, pokušao jeste, politički spretan i, rekao bih, mudar koliko jeste, i prošlo je to sve kako je prošlo, kako jedino moglo proći. Inače, interesantno je da se na tim poslednjim šetanjima pokušalo sa svojevrsnom sinergijom svih mogućih grupa i grupica protesta raznoraznih koliko postoje. Pre nekoliko dana oni koji marširaju Beogradom više od godinu, dve godine ukupno iza one žute patke, bili su domaćini skupa na koji su pozvali ove koji se bune protiv rezultata demokratskih izbora i oni koji su strašno zabrinuti za pitanje slobodnih medija u Vojvodini. Bilo je tu još 3-4 raznorazne grupacije sa drugih strana i svi zajedno nisu uspeli da izbroje više od 2000 i nešto ljudi. I to je bilo više nego jasno prikazano kako izgleda situacija u Srbiji danas i koliko zaista ima razloga za nezadovoljstvo te vrste i po tim pitanjima. Šta da vam kažem, kad im je glavni govornik bio Jovo Bakić, znate onog sociologa koji šeta s televizije na televiziju i koji je, pa nešto poput Lekića, duboko zašao u zonu patologije kada je reč o mržnji. Pa po televiziji, znači nije reč o cenzuri, dakle ovdje da, je to posebna priča, ali ovo je bilo simpatično. Izgleda je čovek rešio da se preorijentiše, sada pokušava da se specijalizuje za javne nastupe kategorije mitinzi i demonstracije. Bio im je valjda prvi govornik i bilo je vrlo interesantno slušati kako onako prenaglašeno i sa velikim dramskim pauzama izgovara rečenice. Delovalo mi je, da vam kažem iskreno, kao da je studirao tehnike, što bi rekli, lik i delo Vuka Draškovića iz 90-ih. Možda se nada da bi on mogao danas da ponese neku, po znacima navoda, laskavu titulu kralja trgova, ali ako nastavi da se onako kreće od jednog do drugog kandidata pokušavajući negde da isprosi mesto za sebe, preće da stekne titulu kraljice trotoara, znate to u onoj pesmi. Dakle, to je bio glavni govornik. Oni koji su bili posle njega mogli su da budu pa samo još besmisleniji i smešniji od jednog Bakića koji nije umeo da nabroji dahije beogradske iz vremena kada su se ovde poveli oslobodilački ratovi protiv Turaka. E, to vam je pokazatelj nivoa i svesti i odgovornosti onih koji bi nešto u ovoj zemlji da predvode tako što bi preuzeli apsolutno sve u državi u svoje ruke. Da, a govorili smo, dakle, počeli smo o bezbednosti, znači Srbija u ovom trenutku bezbedna, a oni koji pokušavaju da destabilizuju... Da, i pitanje u susjednim državama su veoma važna. Dakle, činjenica jeste da je praktično krnja Skupština u Crnoj Gori u situaciji velikih tenzija izglasala odluku o pristupanju NATO paktu. Mi ne možemo da ne znamo da se to dešava i to ne može da nam ne bude važno. Ali jedini zreo i odgovoran pristup jeste da gradimo odnos između Srbije i Crne Gore na bazi međusobnog uvažavanja. Da, i kao što ne bismo želeli da se neko meša u naše interne stvari, tako da mi poštujemo odluku svakoga drugog.
isti aršin da primenimo i na Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Makedoniju, koja je kriza ovih dana i ponajveća. I kada smo pominjali makedonski scenario, nažalost, moram da kažem nažalost, sada se vidi jasno na šta se tu konkretno mislilo. A to je na otvorene sukobe. Dakle, na podelu jednoj zemlji koja dođe do tih dimenzija da vi zaista imate zemlju podeljenu na dve strane. Gde ako dođe do direktnog obračuna, to su posljedice nesagledive. Ne želimo uopšte da razmišljamo o tome. Mi zaista želimo da u Makedoniji bude dobro, da izbegnu sve izazove te vrste, da nađu i pamet i strpljenja, da pre svega razgovaraju jedni sa drugima kako bi našli izlaz iz ove situacije koji ne podrazumeva međusobne sukobe. Ali videli ste, kada je reč o tako velikoj polarizaciji, jedna iskra učini da bukne strašan požar. I tu je situacija takođe problematična kada je reč o odnosima koji postoje u samoj Srbiji. Jer vidite da se i to vrlo lako politizuje. I to politizuje do nekontrolisanih granica, između ostalog i zato što je reč o odnosima između različitih naroda u našem regionu na neki kraći, srednji, čak duži rok, pa zbog nekih internih prilika u Makedoniji, zbog pitanja ko će tamo formirati vladu. Podrazumeva da se sada neki bore za naklonost albanskog faktora. I upravo u periodu kada mi ovde doživljavamo još jednu seriju opasnih pretnji na temu ugroženosti, potencijalnog ugrožavanja suvereniteta Srbije. Pritom mislim na Kosovo i Metohiju, ali i na Vranjsku kotlinu. Čuli smo i izjave nekih ljudi koji su izabrani u skladu sa zakonima Republike Srbije, koji u njoj žive, ali pokušavaju da predstave sebe kao predstavnika nekog drugog ili nečeg drugog što nije Srbija, što naravno je sve samo netačno. Moramo da se zabrinemo, jer znamo da postoji jak interes da se albanski faktor u Makedoniji namiri time što će se izaći u susret nečijim aspiracijama, a na račun Srbije. Između ostalog, kandidat Zaev pokuša ovih dana da opovrgne, da demantuje opet činjenicu da jedan deo dogovora sa albanskim partijama u Makedoniji podrazumeva da će im se izaći u susret kada reč o takozvanoj tiranskoj deklaraciji, u kojoj su oni naveli više stvari koje smatraju svojim vitalnim nacionalnim interesom, pre svega na teritoriji Makedonije, pa između ostalog podrazumevaju i određeni istorijski osvrt koji bi trebalo da prikaže Albance u Makedoniji, ali bit će ne samo u Makedoniji, kao žrtve genocida. Pa sve ide samo u Makedoniji. Tako kako je zamišljeno, potpuno perfidno, namešteno je da bude apsolutno na račun i protiv Srbije. Njihova želja je da se na državnom nivou izjasne kako je postojao genocid nad Albancima u Makedoniji od 1912. do 1956. godine. I sada kada Zaev pokušava da relativizuje, da razvodni tu priču rečima, ma ne, nije to protiv Srbije, nije to ni protiv koga lično i konkretno. To je generalno, vojske su činile zlo nekom narodu, pa to je nešto prihvatljivo, ne znamo koja je vojska, ne znamo koji narod. To je sve samo ne to. I to su priče za malu decu. On možda pokušava da relativizuje poziciju pre svega prema građanima Makedonije. Jer između ostalog u toj tiranskoj deklaraciji su mu tražili da se razgovara na temu revizije zastave Makedonije, na temu revizije državnih znamenja. Dakle, Albanci imaju želju da njihova nacionalna znamenja, njihovi simboli uđu i u zastavu, u himnu i tako dalje. I sad on se vadi nekim razvodnjavanjem tipa okruglopana ćoše. Ne, mi ćemo da debatujemo, a šta ćemo da zaključimo, mi nismo rekli. To možda može da proda svojim glasačima. Srbiji priču o genocidu nad Albancima od, zamislite, 1912. do 1956. A da nije protiv Srbije, a šta bi to onda bilo? Dakle, nisu sigurno Eskimi došli u Makedoniju i tamo pravili probleme 1912. do 1956. Zna se šta je 1912. To je uspešan oslobodilački rat u okviru balkanskih sukoba koji je nakon što je proterana okupaciona Otomanska imperija učinio da se Srbija ponovo vrati na teritorije takozvane stare Srbije, što je podrazumevalo teritorije koje se danas tiču današnje Makedonije, današnje Albanije. Kada Albanci kažu da su tada bili žrtve genocida, zna se na šta misle. Oni direktno optužuju Srbiju. I ako pogledate čitav taj period, sama 12. koja je takođe plod jednog čistog istorijskog falsifikata, na osnovu jedne knjige koja je, čini mi se, 1913. jedan bečki publicista, inače lični prijatelj Albanaca, izdao,
i u kojoj je pokušao da opiše nizom nedokazanih istorijskih podmetanja da je bilo nekih velikih zločina nad albanskim stanovništvom nakon što se pojavila srpska vojska. Na bazi toga oni su napravili kompletan ep. Dakle, kompletan mit da se od 912. tamo vršio neki sistematski progon koji su čak nazvali genocidom. Zaključno sa, ako pitaš, što sa 56. Verovatno zato što je 56. bila čuvena istraga naoružanja koje je bilo ilegalno u posedu građana, mislim da je to služba Aleksandra Ranković kao istragu vršila, i oni to, Albanci, također smatraju za neku veliku represiju. Pa su to, samo iz njima poznatih razloga, uzeli za neke međe tog kompletnog poduhvata da proglasite za, zamislite, genocid. Zar nije nonsens svoje vrste da se nad nekim sprovodi genocid, a vi kada pogledate njegov etnički korpus, vremenom je samo veći i jači. A onda na sve to imamo potpuno ovu odluku francuskog suda, dakle, da ne izruči Ramuša Haradinaja Srbiji, a onda se njemu tamo nudi mesto premijera. Da, on se nada da će biti zamenik premijera, ako sam ga dobro razumeo. Da, zamenik premijera, ja se izvinjam, tačno. I ta odluka francuskog suda je par excellence politička. To, dakle, ne krije niko. Vi ako pogledate i one koji su, što bi rekli danas, po refleksu, protiv Aleksandra Vučića, protiv vlade Srbije, i koji nemaju apsolutno ništa protiv da budu i protiv Srbije, s vremena na vreme ili konstantno, nije važno. Njima pitanje da li si za Srbiju na njenoj strani ili si protiv njenih interesa, apsolutno nije važno. Bitno je samo da je na njihovoj političkoj liniji. Čak i ti i takvi ne mogu da ne kažu da ta odluka jeste politička. Jeste zato što, kada pogledate kako ta odluka glasi, tamo kroz, ne znam, četiri tačke se kaže da Srbija jeste imala osnov da traži izručenje, što je zapravo jedino što je bilo bitno, ako pogledate čisto pravnički celoj priči. Drugo, da oni ne prihvataju neki odgovor koji im je stigao zato što misle da je poslat jedan dan ranije, što je opet besmislica svoje vrste i ne bi smjelo da znači ništa. Ali izgovor da ili ne, to ne znači ništa. Suština je u poslednjoj, četvrtoj stvari koju kažu. A to je da zamislite brinu da bi Ramušu Haradinaju moglo da bude loše ako dođe u Srbiju. Da njemu to ne bi dobro došlo. Pa su zbog toga rešili da ga puste. Čoveka koji je de facto krvnik i dželat. I ja kažem, ovo mogu da izgovorim bez bilo kakvog straha da ću nešto da pogrešim. Nemoguće pogrešiti kada je reč o tom licu i tim delima. Tog čoveka da pod tako besmislenim, odvratnim, podlim, licemernim obrazloženjem pustite da se šeta slobodno. To ne može da uradi neko kome je do bilo kakvog prava ili pravde na ovom svetu stalo. To je potpuno besmisleno. Dakle, to sebi jedan sud ne može da dozvoli. Jedan pravnik, student prava, kako god hoćete, običan čovek koji ne mora da drži zakone i paragrafe ko u onoj pesmi u rukavu, nego prosto da razmišlja šta ima ili nema smisla ako ćemo da se ponašamo civilizovano pre svega, to sebi ne bi mogao da dozvoli. A sebi to dozvoli neki kao ozbiljan sud u nekoj kao ozbiljnoj državi. Svima je više nego jasno da je reč o političkoj odluci. Kakvim su pritiscima bili izloženi, ja ne znam. Da nije bilo lako, jednostavno verujem da nije, ali je potpuno neshvatljivo da je tako nešto moglo da se dogodi. I sada, ovi koji pokušavaju da opet i tu priču razvode, oni će reći, pa da, jeste to politička odluka. Ali opet neće da propuste da prstom upere i kažu, ali mi smo krivi. Diplomatske odnose sa Francuskom, naravno, iako je odluka, ne, svakako, kako prekidamo. Je rekao premijer nepravična i ovako vrlo iznenađujući. Ne prekidamo diplomatske odnose, jer pre svega u svakoj situaciji, pa i u ovoj, koliko god teška i bolna bila, razmišljamo o tome šta je naš interes. Ali zaista je teško bilo kom čoveku u Srbiji objasniti danas a kakvom to mi sistemu težimo, kakvoj to je vladavini prava i kojim to visokim standardima. I u ophođenju među državama, ali i u poštovanju nekih institucija i nekih univerzalnih vrednosti, mi hoćemo da pristupimo kao punopravan član, kad vidite šta ti punopravni članovi, čak osnivači tih organizacija, čak oni koji su u kamen klesali te visoke vrednosti, kako se oni ponašaju. Dakle, Ramuš Haradinaj je po rečima Karla Del Ponte, onda kada je kao tužilac iznosila slučaj protiv njega, čovek koji je neposredno odgovoran za nasilne zločine, za krvave zločine, za zverstva koja podrazumevaju i ubistva, i progon i deportaciju, pljačke, to je sad manje više, silovanja, mučenja, zlostavljanja ljudi. Dakle, reč je o čoveku koga ništa na ovom svetu da opere ne može. Reč je o čoveku protiv koga je nestalo
oko 30, čini mi se, svedoka. Ljudi iz različitih kategorija. Od civila koji su neposredno bili svedoci njegovih zlodela do njegovih dojučerašnjih saradnika. I kad pogledate spisak tih ljudi i pogledate šta se dogodilo, kako su to nestali. To su sve ubistva i zasede, ubistva vatrenim oružjem. Dakle, ljudi su hladnokrvno likvidirani. I da neko uđe u razmišljanje na temu, a šta je to bilo sa Haradinajem? Sa nekim predubeđenjem da možda nije bilo ništa i da je najnevinije u ovom svetu. Pa kad pogledate šta se dešava sa onima koji treba da pred sudom svedoče protiv njega, da ih guta mrak, da ih ubijaju kao zečeve, vama je jasno kako mi je tu čoveku reč. Dakle, nije reč samo o tome da je bilo nekih nerazjašnjenih okolnosti, pa sad mi se bavimo teorijama. Ma ne, otvoreno, u po bela dana u peći čoveka izrašetaju automatskim oružjem. I to vide svi. I onda te ljude koji su videli da se to desilo, da je svedok tako ubijen, onda ubiju i njih. Da onog momenta kada ih pozove umnik, čini mi se, da daju iskaz, neko izbaci protiv avionski projektil ispali u zgradu policije. Dakle, reč je o banditizmu kakvog nema. I onda taj Ramuš Haradinaj, čim izađe, čim se dokopa Prištine, popre se na tribinu i svojim oduševljenim pristalicama kaže, nije ovo ništa, još ćemo mi i to ćemo da uradimo kao što su radili Hrvati, aludirajući na progon stotina hiljada Srba. Dakle, na jedno čisto etničko čišćenje, verovatno oduševljen onim što su radili Hrvati, sprovedeši najveći zločin na teritoriji Evrope nakon Drugog svetskog rata u Srpskoj krajini. Da bi se takve stvari dešavale, neophodno je očigledno da postoji neka, što bi rekli, krupnija igra i neki veći plan. I zbog toga sa zemljom mi pratimo ono što se događa u Makedoniji. Zbog toga ne možemo da ostanemo gluvi na to da onaj ko sebe vidi kao budućeg premijera Makedonije, prvo što uradi kada pokušava da građanima Srbije u intervju objasni situaciju, napadne Aleksandra Vučića. Dakle, to je očigledno pokazatelj da tu postoji nešto što je za Srbiju pretnja. Bezbedna i ostaće bezbedno. Ali Srbija sve to dobro zna, dobro razume, ima službe koje rade, institucije koje funkcionišu, naši građani zbog toga mogu da budu spokojni. Da. Ja moram za kraj da spitam još jednu stvar. Proslavili smo 1. maj praznik rada, dakle Srbija je proslavila 1. maj praznik rada i sad jedan podatak koji odlično korespondira sa tim svim podacima koje ste vi doneli, a to je da je 2012. nezaposlenost u Srbiji bila 25,5%, a sada je 13,8%, ako ja imam u ovom trenutku tačne podatke. Orientaciono 13. Kada se govori o tome kako ovde nezaposlenost cveta, eto, prosto podaci kažu drugačije. Tako je, stopa je u pitanju i ona jeste oko 13% i jeste cilj da ona u Srbiji bude još niža. Želja svih nas je da ona ode ispod proseka u Evropi. To je stvarno drastična razlika. Ispod proseka u Evropi koji podrazumeva 12%. Vi kada pogledate procente i opet te dežurne dušebrižnike, oni će vam reći, ma ne, nije to tačno. Nije to tako zato što to je statistika, pa to sad kad se izračuna, onda ispadne da je neka razlika, ali kad vi prebrojite ljude, razlike nema, pa neće biti. Dakle, postoji statistika koja je izražena nekim procentima, a postoji i statistika koja je izražena apsolutnim brojevima. Pogledajte broj nezaposlenih u Srbiji iz godine u godinu, kako se kretao. Poporedite recimo 2008. sa 2012. Poporedite to sa situacijom danas. Dakle, postoji Republički zavod za statistiku, postoji i Zavod za zapošljavanje, koji se takođe svoju evidenciju vrši. Zvanični podaci u ovoj zemlji kažu. A i nema onih famoznih redova ispred službe za nacionalnu službu zapošljavanja koje smo gledali tamo 2010. i 2011. Ovo, ako možda ima neko u Srbiji da nije čuo, teško da ima, ali ako slučajno ima, da čuje sada. Po zvaničnim podacima Republičkog zavoda za statistiku, od 2008. do 2012. za više od 500.000 se promenio broj nezaposlenih, naravno u negativnom smeru. Dakle, Republički zavod za statistiku kaže da je tokom te 4 godine fenomenalne DOS-ove vlasti više od 500.000 ljudi ostalo bez posla. Nek neko kaže da je to prestrogo, da je situacija nešto drugačija. A koliko god da pogrešite na preko 500.000, vi ste u katastrofalnom problemu. Nek bude relevantan podatak 450. Užasno je. 400, pa katastrofa je. Dakle, mi pričamo o stotinama hiljada ljudi. E sad pogledajte zvanične podatke, šta se dešavalo u ovoj zemlji u poslednje vreme. Onih 130.000 novih radnih mesta, to je nešto što je zabeleženo. Dakle, ljudi su evidentirani imenom i prezimenom. U poslednje 3 godine, kroz 55, 6
novootvorenih pogona. Vi imate zaposlenih, novo zaposlenih 130.000 ljudi u ovoj zemlji. I to su stvari koje se porediti ne mogu. Stotine hiljada u gubitku ili taj red veličine, stotine hiljada u pozitivnom smeru na saldu, to je nešto što samo za sebe dovoljno govori. Inače, statistika, kada govorimo o tim brojkama, ona ume da bude interesantna, ali ja je uvek smatram pre svega surovo tačno. Da završimo sa pričom o medijima. Ako pogledate recimo statistiku koja govori na temu prisustva u medijima i onog sadržaja koje je kako prikazan, da li pozitivno ili negativno, postoji istraživanje kvartalnog medija metra koje je za prethodnu godinu analiziralo kvartal po kvartal zastupljenost i ličnosti, ali institucija individualnu i kolektivnu u štampanim medijima. Analizirali su dnevne listove 7 različitih i zaključili da su suma sumarum tokom čitave 2016. godine negativni sadržaj, ako pogledate naslovne strane, o Aleksandru Vučiću lično 50% zastupljeniji nego pozitivni o njemu. Toliko na temu da ovoj zemlji nešto ne sme da se komentariše i kritikuje. Ukoliko pogledate političke činioce i njihovu zastupljenost, tvrdim, i to je tamo zabeleženo, opozicione stranke su u svakom kvartalu bile zastupljenije, odnosno više se o njima pisalo nego o strankama parlamentarne većine. Ukoliko pogledate koje, kakve sadržaje, komentare dobijao, vi ćete dobiti po nekoliko puta više negativnih natpisa o članovima vlade, o članovima Srpske napredne stranke, o ljudima koji predstavljaju državne institucije. Nekoliko puta, dakle, ako je bilo recimo 5 pozitivnih sadržaja o čoveku, bilo je 25, 50, 75, kako o kome, negativnih. Dakle, toliko na temu da nešto da se kritikuje ne može. Ako pogledate najuticajnije nedeljnike, nećete naći jedan, ali jedan koji je otvoreno na strani, odnosno otvoreno podržava vladu Srbije ili Aleksandra Vučića. Dakle, jedan jedini. Analizira se, čini mi se, njih 5 i od tih 5, za jedan se kaže, ima neku meru u tom svom kritičkom nastupu, u tom svom kritičkom tonu. Za ostale, oni su potpuno kritički. I naravno, zaključak je, kad pogledate šta u njima piše, protežiraju opoziciju. Dakle, nju hvale, za nju navijaju, pre svega ovaj listom bivši režim, žuti kartel i njihove podvarijante. Ako pogledate televizije, pa i za to istraživanje postoje. Ja sam skoro bio inače na tapetu, zbog toga što sam citirao jedno istraživanje nevladine organizacije koja pripada opet tim NGO sektorima koji jesu finansirani pre svega od strane Džordža Soroša, njegovog fonda kroz međunarodne grantove, sve je to našoj javnosti više nego poznato. Ali oni su uzeli da malo izmere ko je bio koliko zastupljen na televizijama tokom ove izborne kampanje. I oni su u svom izveštaju napisali da je Aleksandar Vučić u svojstvu kandidata bio zastupljen 17%. Mene je vrlo obradovalo što takvu rečenicu mogu da pronađem u takvom izvoru. Dakle, u izvoru koji je otvoreno politički, kako god hoćete, neprijateljski nastrojen prema Aleksandru Vučiću. I ja tu rečenicu citiram na konferenciji za štampu, znajući da mora da izazove strašan odjek među tim krugovima. Naravno da su bili i ljuti i nervozni, trudili su se da demantuju, nisu mogli jer to zaista piše, ali su pokušali da je opet relativizuju pričom da li on nije rekao, pored toga što je bio prisutan Aleksandar Vučić 17%, da li je još bio prisutan i koliko je on bio kritikovan, koliko drugi. Da ništa ne ostane nedorečeno. Ja sam doneo vama večeras da pogledate vi, a i da kažem vašim gledalcima, kako to izgleda kada izmeri to ta organizacija koja posle pokušava da demantuje samu sebe. Inače, zaključili su da sam ja rekao ono što zaista piše. To je stvari to o čemu sada pričali, tako zbog kog sam zapravo. Da, dakle, istraživanje o prisustvu medijima, elektronskim medijima, konkretno televizijski program su analizirali za vreme kampanje. I pogledate recimo sadržaj. Koliko sekundi pozitivnog sadržaja, a koliko sekundi negativnog sadržaja je dodeljeno određenom kandidatu. Za mene je to relevant. Dakle, za mene nije svejedno, ja sam bio prisutan 100 sekundi, a vi 200 i zbog toga ste vi povlašćeni. Ne. Ako je mojih 100 sekundi sve pozitivno, a vaših 200 sve negativno za vas, onda sam ipak, izvinite, ja prošao bolje. Rezultati? Pogledajte odnos pozitivnog naspram negativnog sadržaja. I recimo vidjeti da je na RTS-u, dakle javni servis, da je na RTS-u za koji su svi govorili da favorizuje Aleksandra Vučića, da osim njega niko drugi ne može da se nada da će biti iole objektivno prikazan. Odnos
tih pozitivnih i negativnih sadržaja za Aleksandra Vučića najmanji. Najlošije se kotira. Dakle, on je tu najlošije prošao od svih. Njegov odnos, ja sam i neku računicu izveo, kaže da je to 1:6. Svi ostali su prošli bolje. Dakle, i Vuk Jeremić sledeći, i Saša Janković, Vojislav Šešelj posle njega. Ubedljivo je najlošije na RTS-u po tim odnosima prošao Aleksandar Vučić. Najgore je tu bilo prikazan on. Ako pogledate prvu televiziju, tu je na, po znacima navoda, visokom trećem mestu. Od 11 kandidata, onaj za koga svi viču, gađajući i drvljem i kamenjem, da je bio favorizovan na televiziji, nije bio 11. po tom lošem odnosu. Nije bio čak ni 6. nego 3. Znači, dvojica su samo bila nešto lošije kotirana od njega na toj televiziji. Na televiziji Pink, reći će vam, a samo on. E, to je imao visoko 4. mesto. Najlošije, na N1, naravno, na koje je zanimljivo i po broju sekundi, dakle, ukupnom prostoru koje je dobio, on je tek 4. Zamislite da čoveka koji je... Da piče se kako Pink naklonjena, recimo, Srpska napredna stranka, pa onda imamo isto da je tu, recimo, Aleksandar Vučić na visokom 4. mestu. Na N1 je ubedljivo najlošije prošao, čak je i 4. po zastupljenosti. Znate, ti veliki pobednici, ti sjajni političari su dobili mnogo više prostora od njega. I genijalni Janković, i genijalni Jeremić, i Šešelj, vjerovatno. Priča se isto i za Studio B kao i za Pink. Visoko 3. mesto na Happy. I za Happy, i za Happy će reći, ne, da. To je sve na strani Aleksandra Vučića. E, toliko je na strani da je 3. po tom negativnom skoru. Na B92, vjerovatno samo greškom, nalazi se na 2. mestu. Dakle, tu me malo falilo da opet najlošije prođe sve. Trend ovaj već godinama. Dakle, suma sumarum. Vi kad pogledate ovo što je objavilo to udruženje, koje je otvoreno na strani onih koji se zalažu za ove proteste, koji ne priznaju rezultate izbora, koji obožavaju, što bi rekao Radovan III, do imbecilnosti Sašu Jankovića, vi vidite da ne da nije bio favorizovan Aleksandar Vučić, nego su mnogi prošli daleko, daleko bolje ako govorimo o odnosu medija prema njima. Hvala vam puno na svim tim podacima i što ste nam ovako razrešili neke nedoumice i nama i prosto i gledalcima i što ste konačno eto progovorili o tome javno, jer se o tome ne priča i želim vam puno uspeha u daljem radu. Sve su ovo proverljive stvari. Dakle, vaši gledalci ako žele mogu ovog sekunda, kad završe gledanje ove emisije, da provere što se tiče dnevne štampe i nedeljne štampe sajt Medija Metra, mogu da provere sajt Birodija što se tiče izveštaja o televizijama, mogu da provere sajt Reportera bez granica na temu slobode štampe ili sajt Ekonomiste na temu sve demokratičnosti. Sve ovo što ste videli i čuli večeras i dalje se nalazi tamo, pa nek niko ne veruje na reč meni, pa nego svojim očima. Medija, a vama veliko hvala na pozivu i bit će zadovoljstvo da se vidimo svaki put kada bude prilika. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.